Zvezdane, kako ti se čine Marko i Maja Marinković? Tiše kao par. Lepi su, šta? Ima li tu energije, strasti? Šta ti misliš? Čekaj da čujem. Čekaj, čujemo Zvezdane. Pa ima, ima. Ima. Sad koliko... Miljane! Šta? Kažem ima, sad koliko vidit ćemo ovih dana. Aha. Ali su lep par, šta? Jesu fizički stvarno lepi. Pa jeste šta, da ne mogu da lažem sad. I ona je Bilal. Ne, Marko. Marko se zoveš. Mešam stalo. Vidjet ćemo koliko je Marko ozbiljan u ovoj nameri. Da. Pa dobro, mislim da je sigurno planira da je ženi jer s Majom nema zezanja. Pa ne. Sve će iz realitija da se ožene. Dakle, kupim onda... Pa boga mi jedan je teo. I dvojica. Svi bilo se ko se šegaju. Ne znam, čekam da vidim to kad... Ne, kad bude prolazio, kad budu u vezi zvaniča. Čekaj! Kad budu u vezi zvaniča. A, kad u zvaniče vezi. Da, da vidim kako će i Maja da se... Sad se ljubili pod jakno malo pre. Nismo se ljubili. Ne, stražili su lizalicu u džepu. Njuškali se. Pod jaknom? Da. Milo je ništa, evo pa kamera tu sve vreme. Ne, prekrili ste se jaknom preko glave. Da, jesmo, ali nismo se ljubili. Bilo im je hladno. A, po ušima. Mamiljana smo je kovac, hladno. A ne, pa nemo što mi da krijemo, kad nešto se bude dešalo ili ako... Tako je. Znači, Zvezdane čekamo da vidimo, da uđu. Ja se, da. Da ozvaniče to i da vidimo kako će... Hvala. Pitanje za Ivana Marinkovića. Zašto te boli glava?